dobroveče i dobrodošli. Poštovani oče Stefane, poštovani ministre, vaše ekscelencije, poštovani dame i gospodo. Dozvolite da vam na početku prenesem izraze zahvalnosti Udruženja U ime živih, kao i svekolikih učesnika večerašnjeg programa umetničkog sastava Knjaz Miloš, koji je u sklopu udruženja, što ste došli pod svodove hrama srpskog sveca i prosvetitelja Svetog Save da prisustvujete koncertu Veče srpske i evergreen muzike Srbija u Evropi, koncertu kojim još jednom želimo da prikažemo civilizacijsko jedinstvo Srbije i Evrope. Time se mi pridružujemo svima u Srbiji i srpskom rasejanju koji to jedinstvo nastoje da snaže i unapređuju u naše vreme i od vajkada svojim životima i radom, simbolično rečeno, od Svetog Save do nas živih i budućih naraštaja u čije ime započinjemo ovaj koncert. Imam veliku čast i zadovoljstvo da zamolim ministra državne uprave i lokalne samouprave u Vladi Republike Srbije, gospodina Branka Ružića, da nam se obrati i otvori ovaj večerašnji skup. Hvala. Izvolite. Poštovani oče Stefane, vaše ekscelencije, gospodine Rabrenoviću, dame i gospodo, velika mi je čast da mogu da se svima vama obratim pred koncert koji ćemo sigurno dugo pamtiti. Srbija je naravno jedna od najstarijih evropskih država sa bogatim kulturnim i istorijskim nasleđem. Veoma smo ponosni na te činjenice i smatramo da naša dužnost jeste da Evropi i svetu pokažemo ovo bogatstvo, jer ove kulturne vrednosti koje su naši preci gradili jesu deo našeg nacionalnog bića, ali su ujedno univerzalne, pa samim tim i evropske, i mi želimo da ih podelimo sa svetom. Srbija se diči velikanima naše kulture, Svetim Savom, Vukom Karadžićem, Dositejem Obradovićem, Okranjcem, Andrićem, Pekićem, Ciletom Marinkovićem, mnogim drugima, ali da ne zaboravim da spomenem i današnje mlade naraštaje poput Nemanje Radulovića, koji dobijaju svetska priznanja u kulturi, obrazovanju i sportu. Oni prenose glas i utisak o Srbiji kao zemlji bogatoj duhom i zemlji punoj talenata. Oni poput sportista menjaju sliku o Srbiji. Veliki umetnike koje sam pomenuo i sve što su stvorili i što rade nikako ne ugrožava ono što zovemo evropskim identitetom. Oni ga obogaćuju, stvaraju dodatnu vrednost, ali paralelno jačaju i naš nacionalni identitet, kako u ovoj državi, tako i van nje. Kultura je važna jer oplemenjuje, država stvara uslove, brine o ustanovama kulture i ljudima koji građanima pružaju usluge iz ove oblasti. Zato modernizacija javne uprave i usluga koje se građanima pružaju u svim, pa i u ovoj oblasti, u skladu je sa našim evropskim putem. Ona jeste i bit će zasnovana u pravcu veće efikasnosti i racionalizacije troškova, ali istovremeno borit ćemo se za stvaranje sistemskih uslova da kultura i umetnost napreduju i da postičemo mnogobrojne talente. Srbija neće odustati od očuvanja srpske kulture i baštine, jezika i pisma, muzike, poput ove koje ćemo čuti večeras. To ćemo potvrditi različitim aktivnostima na nivou čitave vlade. Za takav poduhvat potrebni su nam ljudi i van državnih institucija koji takve vrednosti baštine i promovišu. Stoga od srca hvala Udruženju U ime živih, koji pesmom te vrednosti čuvaju i promovišu i van naših granica, i vi kao promoteri naših svekolikih vrednosti zasigurno zaslužujete danas i najveći aplauz za podršku Vlade Republike zasigurno imate i imaćete. Za dobrobit Srbije i na radost svih naših građana i građanki u Srbiji i van nje da živimo život. Hvala vam. Posle uvaženog ministra i gospodina Rabrenovića profesora, ja mogu samo da vas pozdravim u ime našeg glavnog domaćina, njegove svetosti, patrijarha srpskog gospodina Irineja, da prenesem njegove blagoslove i pozdrave, poruku horu i orkestru da večeras budu posebno nadahnuti pod ovim svodovima, da takvi budu i u svetu tamo gdje budu nastupali, kada se vrate da ponovo još jedan održe koncert ovde kod nas.
Ajde Jano, kuću da prodamo.
Milano,
Zubim tešto na srce